Kažu da je tajna njihovog uspeha u tome što kontinuirano rade tokom cele godine, što se redovno sastaju i što njihovi programi nikada nisu isti. Pevaju, igraju, glume, recituju, a druženje u klubu i kulturno-umetničkom društvu Sunčana jesen smatraju dragocenim. Rezultati su pokazali da mi dobro radimo i težimo i dalje da radimo kao što smo do sada radili i hoćemo da kažemo da ovaj klub nije samo za pojedinci, nego je otvoren svim građanima koji su u penziji da budu prisutni. Došla sam 2006. godine, evo već sedma godina kako sam u ovom klubu. Mi se lepo družimo, pevamo u horu, igramo folklor, onda zabavljamo se, idemo na putovanja, družimo se sa još drugim organizacijama iz naših tu bližih krajeva. Ja sam invalidski penzioner već 34 godine. Tu se družim stalno, lepo nam je. Putujemo svugde, bila sam ja član kora i tako. Sve najlepše, Bog da kažem. Ovde se družim već 15 godina. Mnogo mi je lepo i družim se zato što volim, mislim ovako, sa ljudima da s penzionerima sarađujem. Onda volim isto muziku posebno, volim, lepo mi je, osjećam se zadovoljno. I to me mnogo čini sretnim. Kad dođem ovde, osjećam se zdrava. Klub penzionera i invalida rada aktivno radi od 2003. godine. Ja sam za ovih 10 godina, listajući moje beleške, zaista prezadovoljna uspehom koji je ovaj klub postigao za to vreme. Od ničega, znači iz ničega, to jest, postao je jedan veliki, da tako kažem, prostor za druženje penzionera i ne samo druženje, nego za ljubav, ostvarivanje svojih ljubavi, ko voli da peva igra, ko voli da igra šah, ko voli da se druži sa ljudima čisto razgovora radi. Za svo ovo vreme ne bih ja postigla takve rezultate da nisam imala uz sebe, evo vidite, ovu ekipu koja vredno radi zajedno sa mnom i fizički, da tako kažem, i rekreativno, a ponekada da ne pričam o tome da je finansiranje sve lično, to je mnogo velika stvar za održavanje i za entuzijazam. To nam znači niko ne može da plati, samo jedna velika ljubav koja je u nama. Bar dva puta nedeljno, Knjaževčani trećeg doba okupljaju se u svom klubu gde se razgovara o idejama za nove programe, putovanja i druženja, osmišljavaju humanitarne akcije. Na entuzijazmu i upornosti svakako mogu da im pozavide i mnogo mlađi.